Ćao, ćao ljudovi, dobrodošli na YouTube kanal Jasenštajn. Ovo je naš serijal Nemoj biti taj lik, to jest L1K. Vidimo šta pišete u komentarima, ima dosta tema koje još nismo obradili, ali mislim da je sada savršeno vrijeme da snimemo epizodu i na temu saobraćaja. Tako da je ovo Nemoj biti taj lik u saobraćaju. Intro! Saobraćaj nije nova pojava. Mislim, svi smo učili u osnovnoj školi da je Carl Benz izumeo prvo motorno vozilo još 1886. godine, ali saobraćaj je postojao i pre prvog automobila. Molim, nego? Kako? Što? Kao što su Rimljani imali svoje rimske puteve, tako je i persijski kralj Darije I još u 5. veku pre nove ere napravio svoje kraljevske puteve kako bi lakše komunicirao u okviru svog carstva. Kao što rekao, saobraćaj nam nije nova pojava. Samo se to vremenom, samo malo razvio. Da, postalo je poprilično haotično na ulicama. I zato je veoma bitno da eto znamo kako da se ponašamo kao učesnici u saobraćaju. I naravno, uvijek ćemo imati te likove koji samo kolutaju očima čim im se kaže da se paze na ulici. Mislim, evo, sećam se i ja kad mi je baka stalno skretala pažnju da gledam levo, gledam desno, da ne koristim telefon u saobraćaju. Molim vas, samo nemojte biti ti likovi koji misle da matorci smaraju sa ovakvim brigama, pošto stvarno jesu u pravu, nikad ne znamo ko je za volanom ili ko vozi bicikl. Hajde da prođemo kroz par loših primjera u saobraćaju. Znam da ovih dana teško pronaći parking i da tu uglavnom odu svi živci, ali molim vas, nemojte biti ti likovi koji parkiraju gde god hoće. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite, ne možete ovdje da parkirate. A što? Pa ovo je mjesto za osobe sa invaliditetom. Stvarno? Da, da, da. Jao, gospodine, izvinite, molim vas, pa ja nisam znala. Nisam ja ni upisao, ništa sve. Pa, mislim, hvala vam, da, ali pa dobro, sad trenutno nema ovdje nikakvih osoba sa invaliditetom. Pa da, ali ako najeđu, šta da radim? Pa ne, neće najeđi, gospodine, evo ja za minut se vraćam. Molim vas, ja ne bih da vas upisam, znate. Samo minutić, jedan minutić, za minutić se vraćam. Zvati pauka. Pa nemoj, nećeš ti zvati pauka, nećeš. Minut! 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 Ne, gospodine, nemojte, molim vas! Jao, to je vaš auto, taj. Jao, ja sam, izvini, a bukvalno minut kako ste otišli. Tako je, izvinite, evo, odu. Ode! Znate za onu izjavu nikad ne trči za autobusom ili devojkom? E pa ja bih tu dodao nikad ne trči i ne jurcaj u saobraćaju uopšte. Ako već hoćete negde da dođete na vreme, jednostavno krenite na vreme. Ili možda malo zakasnite, to će vam ljudi oprostiti. Ono što se ne može oprostiti jeste saobraćajna nezgoda. I do nje se uglavnom dolazi kada ljudi jurcaju. U prethodnoj sceni smo imali ovakvu raskrsnicu. Jeste da ona imala zeleno svetlo za pešaka, ali isto tako na ovom semaforu je vozač imao uslovno skretanje za desno. Što znači da je on isto tako mogao da jurca negde, tako se nažalost dolazi do saobraćajnih nezgoda. Zato molim vas, nemojte jurcati u saobraćaju. Bili vi pešaci, vozači automobila, motora, kočije, bicikla. Tu smo eto i kod polaganja za vozačku dozvolu. Ako već hoćete budete vozači, naučite sva pravila saobraćaja.
Brate, ovo je treći put da me instruktor obara na vožnji. Treći put. A šta je sad bilo? Je li opet na parkingu? Ma ne, parking sam rasturio, krenuo sam u saobraćaj i odjednom neka baba izleti odjednom. Zar ta baba ne vidi semafor? A nije bilo semafora. Šta, nije ni zebre bilo? Bilo je, ali mogla da me propusti da ja položim vožnju, ne bih pao zbog nje vožnju. Mogla je samo da sačeka koji minut. A jel ti znaš da pešaci imaju prednost? Ali zašto je tad morala da prođe? Zašto? Čak i ako eto znate sve saobraćajne znake, uvek se eto desi da naletite na neku osobu koja ih se ne pridržava. Mislim da se ova stvar podrazumeva, ali želim da naglasim. Manite se telefona u saobraćaju. Ovakve opasnosti u saobraćaju su bile prisutne eto generacijama unazad. Kao što rekoh, nije ovo ništa novo, samo je se to sve više i više razvijalo i zato, opet ponavljam, treba biti obazriv. Čak smo eto i pronašli neki muzički spot iz 80-ih. A ako ideš po pešačkoj stazi i ti si u saobraćaju, budi obazriv, molim te, obazriv. Obazriv, obazriv, na svakoj stasi. Obazriv, obazriv, kad prelaziš put, pazi da je tu zebra, nemoj da te nešto udari, debra. Ako ovaj video pređe 50.000 lajkova, pronaći ćemo čitav spot. Ali kako to misliš? Znate da sam napisao knjigu Nemoj biti taj L1K? E pa, ne znam da li znate, ali moj deda, profesor dr. Milan Inić, je napisao jedno 20 knjiga na temu saobraćaja. Ja sam dobio ime po njemu, mislim, nisam ja profesor dr. Kao on, ali pored toga što delimo ime, delimo i ovu želju da eto, edukujemo mlade o saobraćaju. Zdravo, Milane. Zdravo, Milane. Pored toga što se ja isto zovem Milan Inić, ti se zoveš Milan Inić, ti si profesor doktor. Da. Koja je to nauka u pitanju? Pitanje je bezbedno saobraćaja. To sam radio i u praksi i predavao na fakultetu. Imaš decenije to nekog radnog iskustva iza sebe. Šta najviše prouzrokuje saobraćajnu nesreću, to jest problem u saobraćaju? Uzeti saobraćajni nezgoda veoma su složeni. Treba imati u vidu da na bezbednost saobraćaja utiče čovek, vozilo i put. Industrija motornih vozila je ogromno napredovala. Poboljšala je i aktivne i pasivne elemente bezbednosti vozila. Međutim, poboljšala je i snagu vozila, snagu i brzinu vozila, što u određenoj meri utiče na stanje bezbednosti saobraćaja. Drugi element je put. Kvalitet puta zavisi od ekonomske mogućnosti društva i od političkih odluka. Onda gde se najviše može uticati jeste čovek kao faktor bezbednosti saobraćaja. Kod čoveka, kroz kulturno kondiciranje. Kad to kažem, mislim, pre svega, na porodicu koja utiče, posebno treba da utiče na decu, zatim predškolske ustanove, škole i svi ostali vidovi kulturnog kondiciranja. Znači, rekao si pre svega da roditelji imaju uticaj na decu, da ih jeste, pre svega obrazuju. To je jako. To je jako važno. Nehumano je ta mlada stvorenja, decu, nepripremljeno pustiti u saobraćaj.
I porodica tu može puno da uči. A šta ćemo sa biciklistima? I ponašanje biciklista u velikoj meri zavisi kako su oni pripremani za saobraćaj. Sve to utiče na modeliranje njega kao učesnika u saobraćaju i kao bicikliste i vozača i pešaka i tako dalje. Saobraćajno vaspitanje i obrazovanje je najvažnije. I to na vreme početi i dati one sadržaje koje treba. Jer ne može neko da seje opasnost po putu, a da on bude van domašaja te opasnosti. Prema tome, opet se vraćamo na suštinu, a to je priprema ljudi za saobraćaj. Hvala puno mom dedi, profesoru, doktoru, što je eto dao par komentara sa stručne strane. Objavio sam 20 knjiga, oko 150 naučnih i stručnih radova. Ja sam tu struku stvarno volao. Pa voliš i dan? Pa volim. To sam zavolao jer sam kao dete vole automobile. I onda sam da ostanem kod automobila uzao bezbednost. I hvala eto vama što ste pogledali ovaj video. Ja se nadam stvarno da ste makar nešto izvukli iz njega ili da ste se makar malo više zainteresovali o saobraćaju ili o bezbednosti saobraćaja. Znajte da nismo jedini u njemu, mi smo deo saobraćaja. Tako da nemojte se stideti da slobodno pitate starije ili da sami potražite u nekom priručniku kako da se ponašate u saobraćaju. I eto, bivajte bezbedni, nemojte jurcati, vežite taj pojas, gledajte levo desno, prelazite na zebru, pazite se biciklista. I vi biciklisti pazite i na ostale učesnike u saobraćaju. To bi bilo to. Uživajte. Ćao!